i gospodo, pozdravimo Ivu i Ozu, Šargiju i Violinu! Prijatelji moji, započnimo kolo i nek nam dođe posavska mladost na binu!
Ivana. Našem Marko za njegov imena i jedna foto. Pošto se nećemo vidjeti mi za Ilinu, mogu si meni odmah. Mene Ilija, dolaziš kod mene u kurnicu pa ćemo to da uručimo. Evo ovako, ima jedan izlet, Rubina organizira u Međugorju.